Prema podacima Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila od oktobra meseca, više od 18.000 ljudi iz Ukrajine je prijavilo boravak u Srbiji, dok je u istom periodu 104.000 ruskih državljana prijavilo boravak u našoj zemlji. Kako izgleda život stranaca koji su pobegli silom prilika iz ratnih dešavanja, kako su prihvaćeni Rusi, Ukrajinci u Srbiji i kako su se integrisali do sada, moje gošće su doktorka Aleksandra Gusak, lekar opšte prakse iz Moskve i Milena Ostojić, konsultant za relokaciju. Dame, dobar dan i dobrodošle u 150 minuta. Ajde da počnemo, Milena, možda od vas, da mi kažete, kada stranci traže neku vrstu novog početka u Srbiji, posebno u Beogradu, koji je, ajde da kažemo, najmnogoljudniji grad, šta zapravo traže od vas? Pa, traže kompletnu uslugu, odnosno pomoć da bi se integrisali u društvo, da bi došli da žive i rade u Srbiji, od pronalaska stana, pronalaska poslovnog prostora, otvaranja firme, pomoć u izradi boravišne radne dozvole, pa do svih ostalih usluga koje pružamo. Aleksandra, koliko je vama bilo potrebno i da li vam je uopšte bilo potrebno da se prilagodite na Srbiju? Ma, ja sam u Srbiju prvi put došla 2014. godine za razmenu u Niš na klinički centar, na ortopediju, ali prvo meni je bilo stvarno zapravo čudno, jer moj prvi utisak je bio kao gde sam ja došla, ali posle sam upoznala ljudi, upoznala kulturu ljudi, način komunikacije. Ljudi su ovde stvarno mnogo otvorene za Rusi, pogotovo za Rusi, za Ukrajince isto. A ja mislim da Rusi ne cene toliko koliko bi trebalo da cene zapravo koliko njih Srbija prihvata. I sad u onom trenutku, u ovom trenutku i generalno. I onda mislim, ja sam dolazila povremeno ovde, a živim ovde od maja. Mislim, da li se nešto promenilo? Evo sad, rekli ste, došli ste ovde u maju, ali ste bili 2014. ako sam dobro... I 16. da, i 17. sam... Da, ali 2014. ste prvi put došli. Da li se nešto promenilo kada je Srbija u pitanju od te 2014. do, evo da kažemo, 2022. godine? Stvarno, svašta se promenila, pogotovo Beograd. A tad sam bila u Nišu mesec dana, ali smo sa koleginicama sa faksa ovde dolazili u obilazak Beograda. A šetalište gde je Sava Mala. Znači, to je bilo potpuno, znači, izgledalo kao Cigana Mala zapravo. Sad to sve zgrađeno, sređeno. Jeste, znam da Srbi ne vole baš na koji način to sređeno, ali ja kao stranac koji nije bio ovde svaki dan, nije ovde živeo, ja sam videla sad jedne godine, dođem na mesec dana, druge godine na mesec dana, ja stvarno je videla koliko dinamično to sve se menja. Koliko dinamično se je promenio, na primjer, klinički centar u Nišu. Znači, zgrađen je novi klinički centar, ja se sećam kad on je tek bio kao u projektu, te 2014. i 2017. kad sam nostrifikovala diplomu, ona prolazila staž kliničke, ja sam sve bila na ortopediji, naravno, u Nišu. To stvarno, to toliko napredovalo i toliko napredovalo u smislu i za pacijente, kako se pruža medicinska usluga u zdravstvenom državnom sistemu u Srbiji i kako je to bilo ranije organizovano, baš se promenilo. Dosta toga. Da. Milena, recite mi, da li ima stranaca koji su već, uslovno rečeno, pre nego što dođu u Srbiju, pronašli posao ovde, a onda kada dođu samo traže smeštaj zapravo? Pa u principu ima, ali u početku je to bilo da su se kompletne firme prebacivale za Srbiju, tako da uglavnom dođu jedan ili dva člana firme, otvore firmu ovde i polako prebacuju svoje zaposlene ovde. Međutim, sada imamo sve više preduzetnika koji sami otvaraju firme kada tek stignu u Srbiju. Da li mora da postoji neki preduslov za preseljenje? Apsolutno. Znači, tri, da kažem, glavna osnova jesu zaposlenje, samozaposlenje, poslenje i kupovina nekretnine. Da li postoji neki vremenski okvir, pošto znamo kako to funkcioniše, otprilike znamo, naravno, pošto dosta se priča o tome kako naši ljudi odlaze u inostranstvo, kako sada to izgleda kada ljudi iz inostranstva dolaze kod nas? Da li postoji neki vremenski okvir, boravišna taksa, boravišna viza, radna viza, šta je potrebno od tih papira i koliko stranac može zapravo da se zadrži u Srbiji dok ne dobije to nešto što je papir? Pa ukoliko se odluči da zatraži boravišnu dozvolu, ima rok od 30 dana da podnese zahtev u policiji. Tu je potrebno neka količina dokumenta koje se unapred spremi, pasoš, beli karton, prijava boravka, da kažem te neke osnovne stvari, diploma,
Tako da se to sve ponese sva ta dokumenta u policiju i nakon toga se čeka najviše do mesec dana za dobijanje boravišne dozvole. Međutim, sada se ti rokovi malo probijaju što pri zakazivanju termina, što pri dobijanju te boravišne dozvole zbog velike gužve, jer baš je veliki broj stranaca koji trenutno čeka na boravišnu dozvolu. Aleksandra, vi ste zapravo sada rezident Srbije. Pa još nisam stekla to pravo, ali plaćam poreze u Srbiji da imam posao u Srbiji. To sam htio. Prosto pokušavam da povežem ove dve priče. Vi zapravo imate posao ovdje, ali radite na tome da postanete i rezident. Da. I kako sada izgleda ta vaša priča? Kako ste počeli da radite u Srbiji zapravo? Ajde da krenemo od toga. Htjela još 2017. da radim u Srbiji, nego svi kolege Srbi meni pričali kao zašto hoćeš da dođeš u Srbiju, ovdje je loš sistem, ovdje nema posla, mi svi idemo u Nemačku, mislim, to je lekarski posao u Srbiji, da svi kao idu u Nemačku, svi to ciljaju, kao još moje neke kolege koje su još na faksu u Nišu, još nisu završili, ali kao od prve godine upisuju medicinu i upisuju nemački jezik. I svi meni to pričali i moja majka meni pričala kao molim te vrati se u Rusiju, kao nemoj. I mislim, ja sam se vratila na kraju, nakon nostrifikacije, ja sam se vratila u Rusiju, ali uvek imala tu neku želju da živim u Srbiji. I kad je ovo sve krenulo, ova situacija, meni je rođen dan 28. marta i ja sam to slavila u kafani jednoj srpskoj u Moskvi. Ja sedim, ukukam drugaricama kao ja hoću da idem u Srbiju. Meni kažu pa kao ok, sad svi kao beže iz Rusije, kao ide u svoju Srbiju. Ja kao pa ne, kao ne znam. I meni koleginjica sa posla odvela za ruku u Air Srbije. I ja rekla kao jel može prva karta za Beograd? I to je bila karta za 5. maj. I ja kao ok, možda ja ću otići samo na mjesec dana kao za odmor, a možda ću naći posao. I ja krenula samo da šaljem CV i da imam kao preko Zooma te razgovore za posao i prošla sve krugove još sam bila u Moskvi, dok sam bila u Moskvi i došla u Beograd i obavila uživo te razgovore za posao i onda sam odabrala poslodavca i sredila papire. U stvari poslodavac to uradi. Poslodavac. A radite u medicini, naravno, to je grana. Kako pacijenti reaguju na vas? Srbi reaguju mnogo dobro, da. Mislim, meni Srbi su najbolji pacijente. Oni su toliko ljubazne i toliko uvek nasmejene i pokušavaju da pričaju, pokušavaju da podrže. A pitaju kad sam došla, kažem u maju, oni kao, joj, doktorka, vama nije možda lako, jel treba neka pomoć u Srbiji? Kao, oni, znači, bukvalno spremni bilo koju vrstu podrške da pruže. A Rusi, naravno, mislim, dolazi puno Rusa kod mene. Neki su navikli na taj kao visoki standard usluge u Rusiji i mnogo su zahtevne i to kažu i moje kolege srpske. Ali mislim oni su pozitivno reaguju, oni su srećni da sad imaju ovdje nekog svog lekara kod kog mogu ići. Imam pacijente koji su isto iz Moskve se preselili, tako da mi bukvalno u kompletu ovdje došli. Povezali ste se zapravo. Da. A gdje ste smješteni? Pa ja iznajmljujem stan. Iznajmljujete stan? Da. Mogu da vas pitam, možda, ajde da kažem polu privatno pitanje, koliko plaćate stan? Plaćam 200 evra i taj stan je 15 kvadrata u suterenu. 15 kvadrata u suterenu? I to jedva sam našla, zato što tad su bili samo stanove tipa 1000 evra, 1500 evra. I to, mislim, to je stvarno puno za srpsku platu. Da, što nas vraća? Milena, vraća nas do vas. Koliko, ajde da kažemo, u stvari mogu da kažem ja, mogu da ponovim, a vi me korigujte ako to nije istina, ili se promijenio broj. 18.000 ljudi iz Ukrajine i 104.000 Rusa je zapravo došlo u Srbiju. Koliko je to promijenilo tržište nekretnina? Mnogo. Pretpostavljam da je vrtoglavo. Da, da. Cene stanova su zaista otišle previše. Tako da sad je borba, čak i pored tih cena, ljudi se bore za stan, tako da ko prvi dođe, ko prvi da bolju ponudu, stan je njegov. To je tako realna situacija trenutno. A šta radimo sada? Evo sad recimo vrlo konkretno Aleksandra iznajmljuje suturen za 200 evra. Da li, pazite, evo, i sama dama izjavila da su Rusi navikli na neki možda viši standard kada su usluge u pitanju u bolnici, vrlo konkretno, ali pretpostavljam da se to odnosi na ostale sfere života. I da su spremni zapravo da plaćaju neke visoke cene, vrlo konkretno čak smo našli i da je neka influencerka ruska objavila kako je došla ovdje u Srbiju i da
je iznajmila stan na periferiji grada za nekih 950 evra i da je ona zapravo vrlo srećna i zahvalna zato što je to nekako prihvatljiva cifra za nju. Pa, šta možda, da rade ljudi koji su Srbi ili koji već žive u Srbiji, a trebalo bi ponovo da iznajme stan ili kuću ili šta god? Pa, Rusi su možda i srećni što su našli po toj ceni stan na periferiji, međutim, stanovi, da kažem, u užem centru grada, cene su toliko visoke da to pitanje je dok li će i oni moći to sebi da priušte. A što se tiče naših ljudi, to imamo situacije da ove stanodavci izbacuju svoje stanare, podignu cenu i izdaju stan Rusima. Mislim, i to se dešavalo. Tako da, ili prosto samo eto dignu cenu da budu konkurentni sa drugim stanodavcima. Aleksandar, vi imate sreće, vi ste već ruski. Ne, ja hoću da se nadovežem samo na ovu temu. Da mi smo kao srećni da nalazimo stanove za te pare. Za te pare sam ja iznajmljivala stan u Moskvi u inovativnom centru Skolkova. To je zatvoreni kompleks za naučnike. Mislim, to je taj centar. Ja sam imala za te pare obezbeđenje, čistačicu, recepciju 24 sata. Znači, na 7 i svakakav servis. Znači, manji nešto se pokvari, manji dođu samo poprave to. A dobro, sad, evo sad iz te perspektive, sad ovo što ste mi upravo ispričali. Sada kada dođete u Srbiju, pretpostavljam da se družite sa Rusima. Odnosno da imate... Više sa Srbima. Mislim, nije namerno, ali tako ne, sam okay, pa dobro, ali razumem vas potpuno. I ja kad bi otišao u Rusiju, više bi se družio sa Rusima, bilo bi mi verovatno interesantnije. Aha. Ali pretpostavljam da imate neka okupljanja svoja, da, kao što postoje i srpski klubovi negde van Srbije, da, van matice. Pretpostavljam da postoje i ruska udruženja ovde u Srbiji. Da li se družite međusobno? Da li sada delite vaše iskustva i u smislu koliko ste spremni daleko da idete? Evo, vi ste sada rekli, za 950 evra ste u inovativnom centru u Moskvi, da, dobijali mnogo višu uslugu, a ovde vam se za 950 evra nudi stan na periferiji nekog grada, vrlo konkretno Beograda, ali pretpostavljam da se cena mnogo ne razlikuje ni kada su drugi veći gradovi u Srbiji. Kako Rusi reaguju na to? Pa Rusi samo ne znaju te cene. Naprimjer, sad dođe IT-evac, ruski IT-evac koji, na primjer, radi za Ameriku, ima, ne znam, 6-7 hiljada evra platu. Ili ok, ako radi i za Rusiju da ima 3-4 hiljada evra platu, on samo ne zna kakve su cene. On misli da cene su iste kao u Moskvi, ok, sada zbog situacije su malo veće cene. Moja drugarica jedna nije isto znala. Ona i njen muž IT-evac, ona bavi se marketingom. Oni su iznajmili stan preko Airbnb za nenormalne pare i oni su mislili da to su takve cene. Jer oni ne znaju srpski jezik, oni sad ne mogu da uđu, ne znam, na 4 zida, iznajmi stan ili kako se zove te sajtove, ne mogu samo da pogledaju koliko zapravo to košta. Užasno je simpatično kad vi kažete da je nenormalna cena. Stvarno. Da, zamislite kad vi to izgovorite na osnovu druženja sa Rusima, zamislite kako se mi ovde osjećamo koji znamo kolika je cena tog kvadrata bila ranije. Dame, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta, a sačekat ćemo da se u Rusiji Ukrajinci osveste, pa ćemo onda verovatno uticati na svoje tržište nekretnina. Nadamo se. Hvala vam još jedan put na vremenu koje ste izdvojili za 150 minuta. Sada ćemo u program uključiti sagovornicu iz Komisarijata za izbjeglice i migracije da čujemo podatke o trenutnom broju izbjeglice i njihovom statusu u našoj zemlji. Branka razgovara sa njima i reći će nam koliko ljudi je došlo u našu zemlju od početka godine. Od početka godine pa do sada, prema podacima Komesarijata za izbjeglice i migracije, u našu zemlju je došlo oko 100.000 ljudi, ali nešto više upravo o tome razgovaram i sa komesarkom Natašom Stanisavljević. Pa nam recite za početak koliko ima u prihvatnim centrima smešteno do sada, odnosno sada ljudi. U ovom trenutku u našim prihvatnim centrima, a trenutno u Srbiji, znači imamo 15 prihvatnih centara za migrante, boravi 4.500 ljudi. Ono što je važno reći, znači naravno da se taj projekat koji, da se naravno sami prihvatni centri i naravno ljudi koji rade u njima, kao i uopšte sve što se tiče znači boravka migranata u prihvatnim centrima, finansira od strane ugovora koji je Komesarijat za izbjeglice i migracije dobio. U pitanju su sredstva Evropske unije koja su dobijena znači preko delegacije Evropske unije u Srbiji. Kada su u pitanju ljudi sa teritorije Ukrajine,
kakva je situacija ovde u Srbiji i koliko njih ima? Trenutno u Srbiji boravi kada je u pitanju prihvatni centar, jer kao što znate, znači Srbija je od početka pokazala jedan human odnos kada su u pitanju znači ljudi koji su došli iz Ukrajine i otvoren je poseban kolektivni centar, znači prihvatni centar u kome su oni smešteni, u pitanju je prihvatni centar u Vranju i trenutno u njemu boravi 76 osoba. Ono što je važno, znači pored toga nalazi se ljudi i u privatnom smeštaju. Mi preko poverenika koji imamo u svim lokalnim samoupravama u Srbiji, imamo podatak da je oko 3.500 ljudi, znači još dodatno smešteno u privatnom smeštaju. Znači, da li su kod rodbine, da li su kod prijatelja ili su iznajmili nekretnine, znači, ali to su oni ljudi kojima nije bilo potrebno da pomoć i podrška komisarijata i ove države, to jeste, znači, ne borave u samom prihvatnom centru. Kakav oni status imaju i, da kažemo, prava u našoj zemlji? Vlada Srbije je veoma odgovorno još u martu ove godine usvojila odluku kojim se po zakonu, znači o azilu, dozvoljava ljudima koji borave u našoj zemlji, a koji su iz Ukrajine, dozvoljava im se, znači, privremena zaštita. Po samoj toj odluci o privremenoj zaštiti, znači, oni ljudi iz Ukrajine koji su aplicirali za nju, znači, imaju mogućnost da dobijaju, znači, pristup zdravstvenoj zaštiti, pristup socijalnoj zaštiti, ono što je važno, znači, pristup tržištu rada, a to je, znači, da mogu da apliciraju naravno i za radne dozvole i ono što je veoma važno, znači boravak u Srbiji. Znači, ta odluka o privremenoj zaštiti je dobijaju na godinu dana. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i na svim ovim informacijama. Kao što sam na početku rekla, od početka godine je došlo u Srbiju oko 100.000 ljudi, a da li će taj broj nastaviti da se povećava u narednom periodu, to nam svakako ostaje da pratimo.